Da, pa tu smo tražili neko kompromisno rješenje između nečega lepog i neke štednje koja se, jel da, ona zahteva, što je sasvim i u redu, jel tako, za ove uslove i za ovu krizu u kojoj smo, tako da ćemo rasvetu tu ukrasnu novogodišnju imati od 15. decembra do 15. januara. To je blizu, znači to je sutra, preko sutra, kad je već 15. Mi smo već pri kraju, to što je uključeno plavo nebo i ova rasveta sva, ove jelkice na ovim kružnim tokovima, to već radi. Danas i sutra bi trebalo da se tu postavi još neka nova rasveta, dakle koristimo ono staro, nešto smo zanovili i bit će još nekih novih stvari koje će, kažem, u narednih nekoliko dana biti postavljene i lokalna samouprava će za to izdvojiti 350.000 dinara.